izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. I evo nas ponovo u studiju. Mi na vezi imamo influencerku Milu Nađ, koja već godinu dana bezuspešno pokušava da se razvede od svog supruga. Mila, da li se čujemo? Čujemo se, hvala. Hvala ti što si se uključila danas i što želiš da govoriš sa nama na ovu temu. Ti si bila nedavno kod nas u studiju i malo smo govorili o ovoj temi. Evo da te pitam, kakva je sada situacija u tvom domu? Pa mogu reći da imam posledice, definitivno zbog tog javnog istupanja što ste reklo, a trudim se da funkcioniraju. Da li ima nekog pomaka sada trenutno? Imamo pomaka po pitanju stiglo je mišljenje Centra za socijalni rad, čekam sledeće rade koje je zakazano u junu, mislim da je 5. juna. Što se tiče imovine, dobili smo juče pripremno ročište za jul mesec, mislim da je ovo tačan datum. Tako da mrvicu se jesmo jednom. Kada si rekla da je bila negativna reakcija nakon tvojeg gostovanja kod nas u emisiji, šta se konkretno dogodilo? Problemi kod kuće su se pojačali. Situacija je stvarno neizdrživa, tenzija je neverovatna, svađe se jako lako stavaju, bez obzira su deca prisutna. Prosto obe strane su iziritirane. Ja i moj budući bivši muž jako, jako teško funkcionišemo sad. Prosto ovo nije bila ni malo laka odluka koja sa sobom nosi posledice, ali samo ću reći da ne želim što sam izašla u javnost. Mila, mi smo probali da stupimo u kontakt sa tvojim još uvek sada suprugom, međutim on nije želeo da govori za naše kamere, ali šta ti kažu prijatelji posle tvojeg gostovanja kod nas u emisiji? Prijatelji mi daju podršku, dobijam podršku od ljudi, stvarno neizmjerno sam zahvalna. Ali jako je teško, ja jesam njemu pomenula da bi trebalo na televiziju da da mišljenje ili za novine izjavi nešto. Po meni taj njegov odgovor prosto potvrđuje celu situaciju. Meni je strašno, ali imam podršku, ne mogu reći da. Šta ti kažu prijatelji sada trenutno posle svega što se dogodilo i pogotovo posle tih situacija koje proživljavaš nakon gostovanja u emisijama i nakon toga što pričaš iskreno svoju priču samo da bi dobila neku vrstu pomoći i nekako reakcija na to ne bude pozitivna? Šta kažu tvoji prijatelji u tom trenutku tebi? U principu je uteha prisuta, da ne obraćam pažnju na hate komentare, ali kada neko izađe sa ovakvom pričom u javnost, prosto je normalno imati obe vrste reakcija. Ja sam na to bila spremna. Naravno, svaka negativnost boli i teška je za podneti, ali prosto nekako je i normalna. Ali definitivno imam par prijateljica koja me uteše još samo malo izgurati, a to malo je još koju godinu. I daj Bože da će se rešiti. Ako ništa drugo, nadam se razvodu u junu. Mi se također nadamo da će se ova situacija uskoro rešiti. A šta ti kažu tvoji fanovi na društvenim mrežama? Da li ti se javljaju? Kakvi su njihovi utisci? Da li ti pružaju podršku? Podrška i duša. Ogroman broj žena mi je pisao koji se nalazi u sličnoj situaciji. Neke se nalaze i u gorim situacijama. Međusobno se malo dopisujemo, tešimo se, ali prosto izaći iz ovoga je jako, jako teško. Moj lični osjećaj je da mene taj čovek posjeduje. Ja ne mogu lako da odem bez ikakvih posledica. Stvarno je jako, jako teško. Mi ti šaljemo podršku i nadamo se da ćeš u najbržem mogućem roku moći da rešiš tu situaciju i hvala ti puno što si govorila za naše kamere. Hvala puno na pozivu, divni ste. Hvala za podršku.